Bivši obaveštajac Božidar Spasić kaže da situacija na Kosovu nije alarmantna, ali je izuzetno ozbiljna, dodajući da je konačno uspostavljen normalan odnos prema ponašanju okupacionih vlasti na Kosovu i Metohiji. Stvar je značajna, ozbiljna i napeta, ali ljudi ne treba da paniče. Niko ne pali džaba tenkove, a ako smo mi to uradili, to je jasan znak da Srbe više niko neće maltretirati, rekao je Spasić. On je istakao da su kosovske vlasti zbog menjanja tablica doveli silnu vojsku, što je, kako je rekao, dokaz koliko su frustrirani. Spasić poručuje da iza svega to je velike okupacione sile koje diriguju kako treba da se deluje. Kako je Vučić rekao, nećemo se više nikome klanjati, kaže Spasić. On je istakao da je preko prijatelja koji živi u Prištini saznao da je na Kosovu prisutan strah. Gde god vide neku nepoznatu osobu, sumnjaju da je u pitanju neki agent, gde im se od ptica, jata ptica čine srpski dronovi. Mi se ne zanosimo, toliko smo moćni, mi sada možemo da znamo šta je Kurti večerao, a ne to šta je radila Vjosa Osmani, nastavio je Spasić. Govoreći o idejama koje Kurti dobija, Spasić ističe da su u pitanju tajni planovi koji se dogovaraju na različite načine, dodajući da su u pitanju Englezi, Amerikanci i Nemci. Lajčak ne može sada da se opasulji, zaključio je Spasić.